Tačno dve nedelje od početka priprema za nastavak prvenstva, zonaš iz Pirota Tanas Korajić odigraje prvu trening utakmicu protiv komšije ekipe Balkanskog iz Dimitrovgrada. Dva kluba iz samog vrha zone istok pružili su odličnu partiju imajući u vidu fazu priprema. Bilo je prilika na obe strane, a Tanas Korajić je za nijansu bio bolji i golom iskusnog golgetera Darka Micića stigao do minimalne pobede. Treneri Rangelovi Georgijev bili su zadovoljni prvom probom. S obzirom na igračku i kadar koji smo danas imali i ono što je bilo na raspolaganju za današnju utakmicu, došli smo dosta oslabljeni, imamo par bolesnih, par povređenih, tako da s onim što smo nastupili mogu biti zadovoljan. Prvi izlazak na teren, kod nas u Dimitrovgradu je teren bukvalno pod snegom, zaleđen, tako da smo improvizovali, nešto smo radili u sportskoj hali, nešto na malom pitch terenu, tako da mislim da imamo još uvijek dovoljno vremena do početka sezone kada će biti mnogo toga bolje. Jeste dobra utakmica danas bila, dosta kvalitetna za naš prvi izlazak na teren i rad sa loptom. Imali smo dobru ekipu Balkanskog za protivnika, dobar meč za prvu utakmicu, prezadovoljan sam trčanjem, što je najbitnije i što se niko od igrača nije povredio. Zadovoljan sam igrom, zadovoljan sam i rezultatom, što nije u ovom trenutku najbitnije. Ima još dosta vremena, nastavljate da radite? Pa radimo već dve nedelje, se pripremamo na ovom terenu koji nam stvarno pruža dobre uslove za rad. Evo, videli ste i sad utakmica, fair, korektna, odličan teren, zadovoljan sam. Drugu trening utakmicu fudbalski klub Tanas Korajić igra narednog vikenda u Pirotu protiv Lužnice iz Babušnice.